malo, hoćeš? Šta se ovaj put ne izvuče? A ti si to tako pričala. Pa sigurno se neće osjeti krivo. Sigurno je brdo sisate, zato je iskoristila i šurkova. Ne, to. Muškarca ne može da iskoristi. Možda tvori sa tebe to nije imao kod da nam uči. Da. Draga moja, pošto smo mi skromete, da ne kažem ne znaš da ima manje znanja od tebe. Miri sestre, ustavi, nije vredna tvoje pažnje. Sigurno će ovo zgoljava da mi kaže. Nemam čak ni ja da mi spala. Hvala, ali nisu krajite da dobijem sidu. No što, to bude zato da ovaj tvoj nakon. Ajde, da bilo ko ne bi skočio. Au, fure, a ste vi za gore. Što sam ti toliko glupa, u srcu koje ne možeš da govori. Nemoj, sestra, slatka raspaka, ćeš te. Prosto što ona smanjuje kad ljudi vidi. Smiri se. Naše babce nemaju nikakve veze s veličinom prostora. Da, upravo, sigurna sam da će mi tvoje pametno. Pa da, bolje da mu ti brže bolje staviš jezik u grlo. I to što kažeš, nije još nisam probala. Šta? Nije se valjda žalila. Nema neko šimicu neki upalje, samo bih nešto zabavio. Što mi hoće da me napaš? Samo se mi pitao za šimicu ili za upalje. Kao i svakog od vas. Grla, kapiraj. Nešto svako muško napraviti si ovo. To je bilo jednom, on je uhvaćen i sad je Vlahović, a veri se pogled. Što se govorim da me pođe? Ajde, sestro, pričajmo o seksu. Nije ništa strašno. Ostavimo je. Ostaviš da dobro. Ti da vidi. Koliko frikova na jednom mjestu ja ne varam. Ti ne znaš šta me reći znači, očigledno. Samo pazi, molim te da nećeš pušati da me obučavaš. No, ljudi, nemoj kako pivo ovdje, bre. Dobro ne. Moga pokuša se ubije, ovo je vaša reakcija. Kako se spusti za mi da to gledaš, je reakcija? A da pokušam razgledati put. Tišina. Toliko, gospodi, te kasnije da razgovaram. Tako si prvo misleći ko potjeli. A nadam se. Dosta. 3 kruga oko sale. Ja, ti kolečka kole sali. Vas imate čisto da više vratite. Ajde. Ti kolečka na licu. Počite. Dosta. A sada je uspjeli. Počkat žeki. Šta se čeka? Čokolada ili limunada? Vikli, to se čeka, čokolada, limunada. Hajdemo disati, stavimo. Na morku disati, na usta i disati. Jedan. Nadam zvikati, nastavi gotove. Da, izgleda ne bude na mjesta. Ko zabušava, izlazak manje u grad. Svoj kapnu i na vreme. I ovo je pokrenite što mače više. Vikli, probujte se žiši stavi. Ovo je kujoga zapravo. Nisam tučeo više. Štite džepu na licu. Dobro, stanite i opustite svoje tijelo. Zastavte se, opuste svoje tijelo. Pratite nas. Dišite pravilno. Dihajte praviljenje. Osjetite kako se sva vaša težina raspoređuje po vašem tijelu. Usitite jak se tiha vašeho tijela raspada. Prijatno toplotu će vam se razbivati skopolo. Jedna teplota se rozvije vašim tijelom. Mislite na svoje tijelo. Mislite na svoje tijelo. Ono je jako i zdravo. I vi ste jaki i zdravi. Mišljate na svoje tijelo. One je silne, a zdrave. Vi ste silne, a zdravi. Da, pogotovo ja. Sva ptica me je drago. Zašto si naša? Što ko što ti kažeš? Samo krpu upridali svojim zavisnostima. A samo opet. Čujem žalvar. Ne pomažete sebi time što mrmodite. Slyším povídačku tím, že pořád žvaníte, nepomůžete sobě a nikomu. A sada stavite. Zastavte se. Zažmurite i razmišljajte o nečemu lepom, nešto što vam je drago. Dovedite sebe u prijatno stanje. Zavřete oči a rozmýšlejte o něčem pěkného, co si líbíte. Přivedte sebe do pěkného stavu.
Završi. Od Živka budete biti prezgledni predstavnika negotičenja. Mogu me se kladiti na prvi teku koji svaki Latina. Bude. Ja prva neću. Pa vi ste toliko hladni. Znam da je potrebna ljubav. Meni ne treba ljubav, meni treba nešto bolje. Morate da shvatite da mi želimo vama da pomognemo, da rešite vaše probleme. Naše probleme je da... Pa i naše probleme možemo sami da rešamo, ne trebamo naše pomoći. Možemo maksimalno da vam pomoći. Ali to vi sada ne možete ni da procenite. Kako mislite da mi to možemo da procenimo kada tako grubi? Vi nam oduzimate slobodu. Vi ne znate šta to znači. Pa zašto nam sve ovo radite onda? Čujte! Nije sada ni vreme ni mesto bilo za kakvu pobunu. Vi ste ovdje pod specijalnim tretmanom. Mi se staramo o vama. Sad je treba poštovati, kao što znate. Ne znam, odakle vam ideja da smo mi vama neprijatelji. A ove žene ovdje su vam kao majke. Ali ja mogu reći da se neki od njih više brinu na majke. Možda se vama nešto i to ne sviđaju, ali verujte da su oni samo za vaše dobro. Uostalom, ako nekom nešto nije jasno, može se javiti kod mene u kancelariju i tamo dobiti odgovor za sva pitanja. Sada, što naš radni dan govorite počeo, idite u vašu prostoriju i pripremite se za čas crtanja. Hvala.